Htjela sam samo da najavim našu godišnju skupštinu koja se održava u godini 10 godina postojanja našeg udruženja. To nije mali jubilej. Mi koji smo aktivisti u udruženju jako smo upoznati sa problemima da opstane i traje neko udruženje. A kao što ste vidjeli na sastanku podružnica malo pre, naše udruženje ne samo što opstaje, nego se iz godine u godinu sve više razvija, sve je više broja, omasovljeno je, sve više pacijenata i praktično danas imamo zadovoljstvo da profesor Petronijević, koji je predsjednik Udruženja reumatologa Srbije, inače profesor na Vojno-medicinskoj akademiji, nam održi predavanje o osteoartritisima. Zašto smo izabrali osteoartritise? Zato što mislimo da bez obzira da li bolujemo od zapaljenskih artritisa ili osteoartritisa, i mi koji imamo zapaljenski imamo i osteoartritise, niko nije privilegovan da ima samo jednu bolest ili ni jednu, nego eto vidite, moguće je da imamo problema po raznim dijagnozama, kada je u pitanju reumatologija, a što je najgore, imamo privilegiju da se razbolimo i od drugih bolesti ukoliko se ne čuvamo. Naše udruženje upravo postoji za to da edukuje pacijente, da edukuje članove porodice naših pacijenata i sve zainteresovane građane da shvate koliko je važno naše lično učešće i u negovanju zdravih stilova života i prevenciji bolesti, a još važnije u lečenju. Ne može doktor sve, ne može lek sve, 50% najmanje je naše, na strani pacijenta. Ako pacijent ne obavi tih 50% svojih, znate, ona druga polovina polako se uruši. Ja vas pozivam da učimo i da to što učimo širimo na našu okolinu. Da širimo na naše prijatelje, rođake, komšije, kolege, jer treba znanje širiti. Htela bih na početku i da se zahvalim našim trenerima za tai chi, koji su došli da nas podrže danas na skupštini, zatim treneru za jogu, zatim bi se zahvalila članovima drugih udruženja koji su također danas sa nama, ja sam ih zaista od sveg srca pozvala, jer mi jedni od drugih učimo i zajedno često nastupamo kada se pojave neki problemi vezani za naše lečenje. Također, među nama su i predstavnici farmaceutskih kompanija koje nas podržavaju u radu i bez kojih, vidjeli ste malo pre kad smo stavili tabelu, koji su prihodi od članarine i od nekih donacija drugih manjih, nažalost, znači nemamo neke posebne izvore za sada, mada moramo raditi na tome. I ja se ovdje sada stvarno zahvaljujem predstavnicima MSD-a, AstraZeneca, Hemofarma. Sad ne vidim da li je još neko došao, verovatno će tokom vremena doći, ali svakako mnogo vam hvala svima na podršci i hajmo da budemo još bolji nego što jesmo. Ja bih sada zamolila da nastavimo dalje. Iza mene se vrti jedan prelep film, prosto moramo da se pohvalimo. Mi imamo sreću da je moja zamjenica Marija Kosanović vrlo vredna i kreativna i bio je konkurs na nivou Evropske lige za borbu protiv artritisa povodom obeležavanja Svjetskog dana borbe protiv artritisa i pozvani su, znači, sva udruženja da naprave kratak film koji može da se vrti, znači, u okviru Evropske lige za borbu protiv artritisa u pet najboljih filmova. Priča bila je Marina i ovo što vidite iza mene, to je priča Marina o nama i za nas. Dame i gospodo, dragi prijatelji, čestitam vam na desetogodišnjem jubileju Udruženja obolelih od reumatskih bolesti. Onako baš lepa cifra za naše uslove, a i za evropske, verovatno.
Nadam se da ćete nastaviti sa ovakvim elanom i s entuzijazmom i u narednom periodu. Takođe da se zahvalim doktorki Lapčević i svima vama na pozivu da ponovo pod vodom vaše godišnje skupštine kao i prošle godine podelimo neka iskustva vezano za naše bolesti i principe lečenja, da porazgovaramo o tome. Kao što znate, mi se družimo redovno. Prošle godine smo obeležavali dan borbe protiv artritisa u Zoološkom vrtu i drago mi je da ste u ovolikom broju s obzirom na vremenske uslove koje vladaju napolju. Bilo bi vas još više, meni se javljala danas pacijentkinja iz Leskovca, koja je prehlađena i koja nije mogla dođe na skupštinu, tako da imate pozove, eto, iz Leskovca. Mi ćemo se naravno sarađivati i družiti i dalje. Kada smo već kod našeg druženja i saradnje, da pomenem da će se ovogodišnji kongres reumatologa, Udruženje reumatologa Srbije i Udruženje obolelih od reumatske bolesti najverovatnije održati u Kragujevcu od 23. do 26. septembra, znači malo drugačiji tajming, odnosno subota na utorak, iz nekih praktičnih razloga, odnosno nekih naših razloga. Tako da imamo vremena dotle da se pripremamo, dok prođe malo ovi minusi, pa ćemo obići tamo kapacitete da vidimo šta, kako, gde, da se organizujemo i tako dalje. Zahvaljujem se još jednom na pozivu za predavanje koje je ovog puta posvećeno osteoartrozi ili, kako profesorka Lapčević kaže, osteoartritisu, što je zapravo možda ispravnije i u anglosaksonskoj literaturi uglavnom postoji taj naziv osteoartritis, jer se osteoartroza, kako i mi obično zovemo, kao degenerativno oboljenje zglobova, najčešće komplikuje sekundarnim zapaljenjem ili je posledica nekog primarnog zapaljenja, onda je to sekundarna osteoartroza, tako da je zapravo taj anglosaksonski naziv osteoartritis možda tačniji i prikladniji, a i, ono, i po patogenezi i po načinu lečenja. Kao što znate, to je najčešće oboljenje zglobova. Smatra se da 10% stanovništva bilo kog uzrasta ima radiografske znake osteoartroze, a čak 50% ima neke simptome. Znači, ajde sada ne pominjem koliko nas ima u ovoj sali, ali 50% ima ne svoju samo osnovnu bolest zbog koje boluje, nego sigurno ima i osteoartrozu. Smatra se da će 2020. godine svaki peti stanovnik Sjedinjenih Američkih Država recimo imati osteoartrozu i taj broj se stalno povećava, tako da, kao što vidite, projektovana neka prevalenca se u 2030. godini dostiže skoro 3/4 stanovništva. Šta je osteoartroza? Kao što uglavnom znate, to je jedna sporo progresivna bolest lokomotornog sistema koja tipično zahvata zglobove šaka, noseće zglobove donjih ekstremiteta, znači skočne zglobove, kolena, kukove i kičmeni stup. Karakterišuje naravno bolovi u lokomotornom sistemu, krepitacije, ono krckanje u zglobovima, ukočenost posle imobilizacije i smanjenje pokretljivosti. Ono što ga razlikuje od zapaljanskog reumatizma, što nema sistemskih simptoma, upala zglobova je retka i blagog intenziteta i obično lokalno. Ovo su sinonimi, kao što sam već rekao, osteoartritis, a postoji razni drugi nazivi, degenerativna bolest zglobova, hipertrofični artritis, diskartroza i spondiloza kada je locirana na kičmenom stubu i tako dalje. Kao što znate, osnovni problem je na nivou hrskavice. Jednostavno, čovjek se rodi sa lošijim kvalitetom hrskavice, zatim tu dolaze neki drugi faktori o kojima će biti reči, pre svega starenje, zatim upalni procesi, traume, način života i rada i jedan faktor koji ne smemo da zaboravimo, to je gojaznost i kao posljedica toga ta hrskavica tokom vremena postaje hrapava, njeni fragmenti prelaze u zglobnu tečnost, prilikom pokreta dolazi do povećenog trenja zato što je površina hrskavice u zglobovima neravna. Zglobna kapsula se trudi da smanji trenje na taj način što će povećati količinu zglobne tečnosti, usled toga dolazi do otoka, a na onim mestima gde je kost ogoljena, kao što vidite na ovim donjim sličicama, dešava se to da koštano tkivo bude direktno izloženo pritisku i kao posljedica toga nastaju ti
koštana skleroza i ti koštani izaštaji koje obično nazivamo osteofiti ili na kičnom stubu spondilofiti i koji pri pokretima naravno izazivaju jak bol i one krepitacije koje često i čujemo, a pod rukom osetimo prilikom pokreta. Pored genetske predispozicije, kao što znate, najznačajniji faktor rizika za osteoartrozu je starenje. Vidite da posle 65. godine više od 2/3 bolesnika ima osteoartrozu, uglavnom zglobova šaka, kolena i kukova. Tu se srećemo sa, naravno, problemima koji prate savremeno društvo, a to je starenje svetske populacije i vidite kakve su projekcije za 2050. godinu, da je u razvijenim zemljama negde prosečna životna dob bila oko 39 godina, u manje razvijenim zemljama 27 godina. Projekcije se čak da će za jedno 20-ak godina prosječna životna dob u najrazvijenijim zemljama biti 50 godina, što znači da će ovakvih bolesnika biti sve više i više. Drugi faktor rizika koji ne smemo zaboravimo je gojaznost. Pored toga što metabolički masno tkivo stvara supstance koje razgrađuju hrskavicu, tu je jednostavno i fizičko opterećenje. Znači, na zglobu, kolenu, kuku ili recimo oslabljeni diskus u kičnom stubu koji je genetski ili radom, životom takav kakav je, nije svejedno da li je 10-20 kg više ili manje. Znači, tako da je gojaznost jedan važan faktor rizika za razvoj osteoartrozu i to su te dve metaboličke i biomehaničke hipoteze koje sam malo pre pomenuo. Evo kako izgleda situacija u svetu. Crveno su obeležene zemlje u kojima je više od 60% muškaraca gojazno, a ovo je što se tiče žena. Znači, crveno i narandžasto, gde je više od 60%, odnosno 40% muškaraca, žena gojazno. Kakva je situacija u Srbiji? Ovo je podatak od pre 5 godina Svetske zdravstvene organizacije, gde kaže da je otprilike gojazno 26% muškaraca u našem društvu i 23% žena. Prekomernu telesnu težinu ima 66% muškaraca i 51% žena. Tu je naravno i nedovoljna fizička aktivnost. Kao što znate, zglobovi, odnosno hrskavice u zglobovima nemaju krvne sudove. Oni se hrane iz zglobne tečnosti. Kada nema pokreta, nema ni ishrane za te hrskavice i ona dolazi u stanje relativne ishemije, tako da je fizička aktivnost nešto što je neophodno radi u sprečavanju ovakvih oboljenja. Prema izveštajima opet Svetske zdravstvene organizacije, to je situacija gora nego kada je gojaznost u Srbiji. 65% muškaraca i 76% žena u našoj zemlji je fizički neaktivno. Tu su naravno traume, neadekvatne opterećenja, pridružene bolesti i tako dalje. Ono što je poseban problem, to je taj kumulativan efekat faktora rizika za osteoartrozu. Što je tih faktora više, to je verovatnoće da će osteoartroza da nastane veća. Znači, ako imamo i starije životno doba, i prethodno opterećenje, nedovoljnu fizičku aktivnost, gojaznost i tako dalje, verovatnoće nastanka osteoartroze je veća. O patologiji vas ne bi mnogo zamarao, već smo pomenuli da u ranoj fazi je problem ograničen samo na hrskavicu, u kasnijoj fazi reaguje i zglobna kapsula i košteno tkivo okolo koje se nalazi i kao posledica toga dolazi do teških strukturnih promjena u hrskavici i do teških promjena u zglobovima. Ovako izgleda normalan zglob, a ovako izgleda zglob u osteoartrozi. Znači, tu generalno, za razliku od zapaljinskih bolesti, nemamo zadebljanje i upalu sinovije, ona dolazi naknadno kao posledica problema i oštećenja u hrskavicama. Zglob kuka u osteoartrozi. Čime se manifestuje osteoartritis? Znači, bol u zahvaćenim zglobovima svakako. Ono što ga razlikuje od reumatoidnog artritisa i spondiloartritisa, to je što se on pojačava pri pokretima, smanjuje u mirovanju. I nema onog fenomena jutarnje ukočenosti koju imate u zapaljenskim reumatskim bolestima. Ukočenost naravno može da se javi posle dužeg mirovanja, moguće otok zgloba, nestabilnost zgloba u kasnijim fazama kada dolazi do oštećenja ligamenata. Naravno, smanjuje se obim pokreta, mišići okolni trpe, oni atrofiraju, javljaju se krepitacije u zglobovima i moguće je, znači, da dođe do sekundarne inflamacije koja je posledica pomenutih procesa. Najčešće su zahvaćeni kolen, noseći zglobovi,
znači upravo taj efekat telesne težine, znači kuk koleno metatarzofalangelni zglobovi na stopalima, vratna cervikalna kičma, na šakama proksimalni i distalni interfalangelni zglobovi kao i korenovi palčeva, što zovemo rizartroza, za razliku od reumatoidnog artritisa gde vidite zglobovi ručija i zglobovi metakarpofalangelni zglobovi, znači koji se nalaze pre samih prstiju, nisu zahvaćeni. Na stopalima metatarzofalangelni zglobovi, kao posledica svega toga i stvaranja onih koštanih izraštaja, stvaraju se ovakvi čvorići na šakama, ove na distalnim zovemo hebardenovi čvorići, a ove koji se jave na proksimalnim gde je ovaj prsten, zglobovima zovemo bušarovi čvorići. Oni sami po sebi nisu opasni, ne treba da bole, ali obično ženama češće, mada i muškarcima, predstavljaju estetski estetsku smetnju, ali u principu, kažem, oni su sastavni deo evolucije života, međutim, ne bi trebalo nikako da bole. Evo kako izgledaju šake u osteoartrozi kod različitih bolesnika. Hebardenov čvorić može da se upali, da otekne, da bude veoma bolan i tada se obavezno treba javiti reumatologu, znači, a ne nikako prepustiti lečenje u startu ortopedima ili nekim priučenim lekarima koji se ne bave ovim stvarima. Dosta slika oko osteoartroze da bi jednostavno mogla da se zapamti razlika u odnosu na druge zglobove. Znači, kako izgledaju te promjene u kolenima i u kukovima. Na radiografijama vidimo da su suženi distalni i proksimalni zglobovi, interfalangijalni, dok su metakarpofalangijalni zglobovi, zglobove ručija koji su tipični za reumatoidni artritis i za paljenski reumatizam, intaktni. Na zglobovima kolena obično dolazi do propadanja hrskavice najpre u medijalnom delu, što za posledicu ima da se zglobni prostor suzi, kost praktično naleže jedna na drugu i to naravno izaziva jake bolove pri pokretima. Iste promene vidimo i na kičmenom stubu i u fasetnim zglobovima i na nivou diskusa, gde dolazi do njihovog suženja, istanjenja ili izletanja, a kičmeni pršljenovi oslonjeni jedan na drugi, jednostavno moraju da reaguju koštano tkivo na taj način da stvara ove koštane izraštaje koje onda zovemo spondilofiti. Sve se to dešava i na cervikalnoj kičmi. Kao posledica tih hipertrofičnih promjena na kostima kičmenih pršljenova vrlo često dolazi do kompresije živaca koji izlazi iz kičmenog stuba, što za posledicu ima lumbiški algiju, odnosno bolne sindrome vezane za korenove spinalnih živaca. To su sad različiti nivoji promjena koje se viđaju u samim diskusima. Na vratnoj kičmi, kao što vidite ovde gde je strelicama, stradaju ti fasetni zglobovi prvi. Ovako izgledaju uznapredovane te koštane promjene na lumbalnom delu kičme, koje označavamo kao spondilofiti, gde dolaze do praktično premošćavanja intervertebralnih prostora između pršljenova, ali se oni razlikuju od onih sindesmofita koje vidimo u spondiloartritisima, ali ne predstavljaju svakako ni veći ni manji problem nego problem za sebe. To su ovako kljunasti izraštaji koji rastu horizontalno i obično su unilateralni, razlikuju se jednostavno od onih drugih. Bolesnici često imaju problem pre svega sa korenovima palčeva, jer je taj zglob dosta rabljen tokom svakodnevnog života, znači taj prvi metakarpalni zglob, i taj fenomen se naziva rizartroza i bolesnici često kao prvu manifestaciju bolesti imaju upravo te zglobove. Promene su izražene i na distalnim zglobovima, i na zglobovima kuka, i na zglobovima kolena, pa i na patelofemoralnom zglobu između čašice i samog femora. Dakle, sve su to radiografske promjene i koštani izraštaji koji postoje. Kako se postavlja dijagnoza?
klasičnim putem, nosom anamneze, fizikalnog pregleda, laboratorijskih analiza i radiografija. Znači, nisu potrebne neke suptilne analize. Anamnestički, ono što je bitno, najvažnije je to da je bol u zahvaćenom zglobu se javlja pri pokretu, da se smanjuje u mirovanju, jutarnje ukočenosti nema i ona je obično kratkotrajna do 30 minuta. Kada pregledamo pacijenta, ono što vidimo to je antalgičan hod, antalgičan položaj tela, antalgični pokreti, znači on pravi pokrete kojima gleda da izbegne to bolno stanje. Bol se pojačava pri pokretima i palpacijom, ograničeni obim pokreta i osjećamo obično u kolinima grube one krepitacije, krckanje. Često su prisutne deformacije u smislu difuznog koštanog uvećanja zgloba, izmenjene osovine ekstremiteta koje vode u onaj varus kolena ili valgus, o noge ili x noge, atrofija lokalnih mišićnih grupa, dok ostalih znakova inflamacije obično nema. Kada pregledamo bolesnika, nećemo naći neke druge simptome i znakove drugih bolesti, sem ukoliko naravno nema neke komorbiditete, odnosno pridružene bolesti. Laboratorijske analize su najčešće normalne, sem ukoliko pacijent nema druge pridružene bolesti, ali reumatoidni faktor, sedimentacija, CRP, reaktanti akutne faze su obični normalni. Obično normalni. Za sada ne postoje pouzdani biohemijski markeri koji bi mogli da ukažu na ubrzanu razgradnju hrskavice. Rentgen je osnovna dijagnostička metoda i ima izražen i prognostički značaj, tako da nekih drugih zapravo potrebe za nekim drugim dijagnostičkim metodama nema. Kako lečimo osteoartrozu? Cilj lečenja je pre svega smanjenje bolova, poboljšanje funkcionalnog statusa, pokretljivosti i kvaliteta života, ali ono što je najvažnije, bez ispoljavanja neželjenih efekata terapije. Optimalno lečenje obuhvata nekoliko mera, nefarmakološke i farmakološke metode lečenja koje moraju biti prilagođene pacijentu. Kada su u pitanju nefarmakološke intervencije, to je pre svega edukacija, smanjenje, treba objasniti pacijentu od čega boluje, smanjenje telesne težine, vežbanje, jačanje mišićnih grupa, fizikalna, radna terapija i rasterećenje iz zglobova, pomoću različitih pomagala, ortoza, pa štapova na kraju i tako dalje. Što se tiče farmakološke terapije, ona obično, kao što znate, počinje terapije, se zasniva na terapiji bolova, obično počinje primjenom acetaminofena i nesteroidnih, odnosno paracetamola i nesteroidnih antiinflamatornih lekova. Nesteroidni antiinflamatorni lekovi mogu se primjenjivati i lokalno, ali je njihova primjena uglavnom rezervisana za neka lokalna bolna stanja. Ako se koriste nesteroidni antiinflamatorni lekovi, ono što je bitno da se oni ne predlaže, ne uzimaju nikad u kontinuitetu, povremeno i ne bi trebalo se uzimati duže u kontinuitetu od 7 do 10 dana i obavezno sa inhibitorima protonske pumpe. Naravno, kao neka terapijska opcija dolaze i opijatni analgetici koji se predlažu kod izrazito jakih bolova, ali uvek kada su oni u pitanju moramo da vodimo računa o njihovim neželjenim efektima. Postoje dalje intraartikularna primjena glukokortikoida, koje može da bude rezervisana za neke veće zglobove kao neka pomoćna terapijska mera koja bolesnika dosta oslobađa bolova i uz aspiraciju zglobne tečnosti, najbolje pod kontrolom ultrazvuka i ne treba isuviše često ponavljati i na taj način možemo da pomognemo bolesniku koji ima otok i bol u kolenu, eventualno kuku, skočnu zglobu, zglobu ručja, laktu, ramenu, u tim krupnim zglobovima, ali u ovim malim zglobićima, znači, teško, odnosno, ne možemo. Intraartikularna primjena glukokortikoida se ne preporučuje da bude veoma česta, jer dolazi i do dalje degeneracije hrskavice ukoliko bi se ona češće ponavljala. Naravno, na kraju dolazi operativno lečenje, ugradnje endoproteze, odnosno drugi načini lečenja kao što je artrodeza, ali to je rezervisano naravno samo za podmakle stadijume osteoartroze, pre svega gonartroze i koksartroze i u našoj zemlji kao što znate to je ovako malo teže. Da se osvrnemo samo na lekove,
šta bolesnici ovakvi bolesnici očekuju? Očekuju da nemaju bolove, očekuju podršku, normalan kvalitet života, radnu aktivnost i uživanje u životu. Znači, to su jednostavne želje koje im treba priuštiti. Ne možemo nikada procenimo da li bolesnika nešto boli više ili manje, jer kao što znate, bol je subjektivna kategorija koja se ne meri, nekoga jedan ista stvar boli više, nekoga manje, uslovljen je različitim stanjima, znači bol ne zavisi samo od stepena oštećenja, nego od socijalnog statusa, emocionalne komponente, kulturološki stavova. Svi znate da kada je neko lošije raspoložen, da onda često ima neke bolove u leđima koji su intenzivniji nego onda kada mu se desi nešto lepo i kada je, o tome smo pričali na ranijim sastancima. Postoje različiti vodiči ove godine, mi imamo naš vodič iz 2010. godine, ove godine se priprema i naš novi vodič za lečenje osteoartroze, postoje evropski, naravno NICE vodič, britanski, američki, međunarodnih udruženja i tako dalje, i otprilike ovo je paleta lekova koje možemo da koristimo u lečenju osteoartroze. Znači, prvo što bi morali da krenemo u ovoj terapijskoj piramidi, to je edukacija, vežbanje i kontrola telesne težine. Sledeću tek instancu predstavlja primjena lekova i zadnju instancu, naravno, hirurgija. Znači, bolesnici moraju da smanje telesnu težinu, da vežbaju, jačaju mišiće i zatim da se pređe na lekove. Kada je primjena lekova u osteoartrozi, koja je najmasovnije oboljenje reumatološko, tu imamo velikih problema. Kao što znate da su mediji i štampani i televizija preplavljeni reklamama, tu postoji još jedan neprijatelj koja ćemo pomenuti, i ustanovljeno je da svega 17% pacijenata uzima lek koji je prepisao lekar. Sve ostalo uzimaju pacijenti lekove ili po savetu farmaceuta, prijatelja, rođaka, samoinicijativno, iz nekih drugih izvora i tako dalje. I sam sam svedok tome, znači kad god odem u apoteku, redovno dva pacijenta u redu pre mene uzimaju neki nesterilni antiinflamatorni lek ili analgetik, i obično pitaju farmaceuta šta da uzme ili dolaze sa nekom određenom predrasudom. Retko, to su lekovi koji se uzimaju bez recepta, retko ko dolazi i traži baš određeni preparat zato što mu je to prepisao lekar. To je internet. Znači, veliki, uslovno rečeno, pomagač i veliki neprijatelj danas. Pacijenti često posećuju blogove, forume i tako dalje, gde se nakupe raznih nepotpunih, nepouzdanih i uslovno rečeno čak i lažnih informacija. Ukoliko je to moguće, znači treba da posećuju sajtove kao što je vaš, odnosno sajt ORS-a, ili slične sajtove, znači koji su medicinski potkovani, a sami se srećemo u svakodnevnoj praksi da bar 50% pacijenata, bez obzira na dijagnozu, pretražuje po internetu i o svoje bolesti i o svojim lekovima i onda se odlučuju za neke druge. Dakle, prva linija lečenja je paracetamol. Paracetamol, kao što znate, i bebe ga koriste, lek koji je relativno jeftin, lek koji je relativno bezbedan, ali je slab analgetik. Znači, svim dosadašnjim istraživanjima pokazano da je čak 18% pacijenata koji uzima paracetamol zapravo ga ne razlikuje od placeba i nije ništa nešto posebno jače od placeba, ali kod nekih bolesnika može da pomogne i ima veliki taj terapijski raspon, može čak i 3, 4, 5 tableta dnevno da se uzme bezbedno, ali ne bi trebalo više od 4. I, kažem, dosta je bezbedan, ali je problem u njegovoj snazi. Evo, kada se, recimo, uporedi sa ostalim terapijskim mogućnostima, daleko je slabiji u odnosu na nesteroidne antiinflamatorne lekove i druge terapijske mogućnosti.
Dakle, pokazano da je manje efikasan nego nesterilni antiinflamatorni lekovi. Sljedeću fazu bi predstavljeni nesterilni antiinflamatorni lekovi za koje smo rekli da mogu da se primjenjuju lokalno, ali uglavnom nekom kraćem periodu i za neka lokalna bolna stanja. Ne možemo celo telo da namažemo ovakvim lekovima. I onda na kraju dolaze nesterilni antiinflamatorni lekovi koji se primjenjuju sistemski, odnosno peroralno ili parenteralno. Što se samih opioida tiče, oni se mogu koristiti opet u nekom kraćem vremenskom periodu ili po potrebi, ali treba voditi računa o njihovim neželjenim efektima koji mogu da budu veoma ozbiljni, tako da isključivo po savetu lekara. Intraartikularne injekcije smo pomenuli. Kada su nesterilni antiinflamatorni lekovi u pitanju, njihov problem i njihova prednost je u tome što oni, znate kako deluju, smanjuju sintezu tih prostaglandina koji su istovremeno i dobri i loši momci, tako da njihovom inhibicijom nesterilni antiinflamatorni lekovi postaju i dobri i loši momci. Znači, to su lekovi koji su dobri, ali sa kojima treba znati. Da li postoji idealan nesterilni antiinflamatorni lek? Ne postoji, sigurno, ali on treba u principu da bude efikasan, da bude, ima brz početak dejstva, da ima dug poluživot i dugotrajno dejstvo kako bi se dozirao eventualno jednom dnevno i pre svega da bude bezbedan za gastrointestinalni trakt i takođe bezbedan i za jetru i za bubrege i za kardiovaskularni sistem. Znači, teško da možemo da nađemo neki lek koji je baš ispunjava sve ove kriterijume, ali postoje oni koji su im slični. Znate da se dele u dve grupe, na klasične i one koje inhibiraju ciklooksigenazu 2, takozvane koksibe, koji su dizajnirani tako da nemaju gastrointestinalne neželjene efekte. Evo još jedan primer takozvane oksfordske tabele efikasnosti analgetika u akutnom bolu. Da li postoje oni koji su jači ili slabiji? Ne postoje. Statistika može da pokaže svašta, ovde je to izraženo preko takozvanog NNT-a, to je number need to treat, odnosno jedan parametar koji procenjuje koliko je jedan lek efikasan. Prema ovoj tabeli ispadne da su najefikasniji etorikoksib i diklofenak, male, da kažem, to je sve posledica izračunavanja statistike. Kada bi se koristio neki drugi parametar, možda bi sve bilo drugačije. Znači, ovo je neka ravnoteža o kojoj moramo da vodimo računa, znači da bolesniku umanjimo bol, ali da čuvamo njegovo srce, njegov gastrointestinalni trakt, kod starijih ljudi bubrege i naravno jetru. Lekovi u odnosu na COX-2 selektivnost, postoji oni koji su selektivniji, oni koji su manje selektivni. Ono što je bitno, ukoliko bolesnika želimo da poštedimo neželjenih gastrointestinalnih efekata, onda je najbolje da mu damo koksib ili neki selektivniji COX-2 inhibitor. Ukoliko je bolesnik, recimo, mlađi i ima osetljiv želudac, onda bi takvi lekovi bili otprilike izbor. Jer imaju mnogo manje neželjenih efekata, ali najmanje neželjenih efekata će svaki nesterilni antiinflamatorni lek imati ako ga damo sa inhibitorom protonske pumpe. Znači, omeprazolom, pantoprazolom, lansoprazolom i tako dalje, da ne pominjem sada fabrička imena, ali to su otprilike, ta kombinacija se uvek preporučuje. Da li su ovi lekovi koji imaju manje neželjenih efekata na želudac, da li su oni, kao što se ranije mislilo, imaju više neželjenih kardiovaskularnih i cerebrovaskularnih neželjenih efekata, imaju nešto u odnosu na neke, ali ne mnogo. Tako da taj neki strah od njihove primene vezano za neželjene kardio i cerebrovaskularne efekte neželjene ne treba da postoji, ali ih treba izbjegavati svakako kod bolesnika starije životne dobi i kod onih koji imaju već teža oboljenja. Dakle, slična učestalost cerebrovaskularnih i kardiovaskularnih neželjenih efekata u odnosu na klasične nesteroidne antiinflamatorne lekove, to su pokazali razne metaanalize, da su oni koji su selektivni, otprilike što sa te strane bezbedni isto koliko i diklofenak i naproksen, znači lekovi koji su dugotrajno u upotrebi i koji
mogu da se daju. Evo jedna meta-analiza koja je objavljena pre jedno 2-3 godine. Kao što vidite, prva grupa stubića su značajni vaskularni događaji. Prema toj meta-analizi otprilike bi naproksen bio najbezbedniji u odnosu na, recimo, one najčešće korišćenje, COX-2 inhibitore, diklofenak i ibuprofen. Kada je u pitanju pogoršanje srčane slabosti, prednost opet imaju naproksen i diklofenak u odnosu na ostale lekove. Kada je u pitanju neželjeni efekti na gastrointestinalni trakt, onda bi diklofenak i COX-IB, odnosno COX-2 inhibitori, bili opet bezbedniji u odnosu na ibuprofen i naproksen. Dakle, kao što vidite, pomenuli smo samo naproksen, koji ima prednosti kod jednih bolesnika, a mane kod drugih bolesnika. Dakle, ono čega ćete se verovatno sretati u apotekama i tako dalje, da li nesteroidni antiinflamatorni lekovi utiču na kardiovaskularni komorbiditet, utiču, ali manje od drugih faktora rizika, da li su štetniji oni selektivni od klasičnih, nisu. Znači, u principu ovo bi bili neki opšti principi lečenja osteoartroze. Nijedan nesteroidni antiinflamatorni lek nije značajno efikasniji od drugih. Izbor leka mora da bude individualan, da bude uslovljen bolnim stanjima i pratećim oboljenjima. Znači, opasno je ovakve lekove kupovati na svoju ruku, nego se posavetovati sa lekarom ili farmaceutom, što bi rekli na reklamama. Izbor leka uslovljen je farmakodinamikom i farmakokinetikom. Znači, opet u skladu sa bolesnikom moramo da izaberemo lek koji ima određen mehanizam delovanja, odnosno određenu brzinu delovanja i određenu brzinu eliminacije iz organizma. I uvek, znači, uz inhibitor protonske pumpe i nikada kontinuirano, pogotovo ne u starijoj životnoj dobi. Postoji i drugi danas modaliteta liječenja nesteroidnih antiinflamatornih lekova, to su hondroprotektori, tu su viskosuplementi, tu su i ove novije metode koje se primenjuju, kao što je PRP metoda, PRP ili kako god je nazvali, ili recimo hemokinska metoda. O tome ćemo nekom drugom prilikom, mislim da je za danas dovoljno, da vas podsjetimo na najčešće reumatsko oboljenje, koje su me stvari o koje treba zapamtiti. Znači, pre svega da poradimo na sebi kao pacijenti, znači da poradi bitna edukacija i naravno nikad se lekovima ne trošite lekove bez granica, nego uvek po dogovoru i po savetu sa lekarom. Hvala na pažnji. Ja se zahvaljujem profesoru Petronijeviću i sada otvaramo diskusiju. Ja vas molim da pružite šansu i drugima, znači kratka pitanja i da više ljudi pita šta ih interesuje. Izvolite. Možemo vidjeti reumatni artritis da primimo više od 3 dipropora i neki godišnje? Evo ovako, znate kako, diprofos je betametazon dvokomponentni, znači jedan kortikosteroid koji ima tu brzu i odloženu komponentu, kao što znate. Uopšte u principu lečenja reumatoidnog artritisa, znate da je jedan od osnovnih principa da doza glukokortikoida bude što manja ili da ih ne bude uopšte ukoliko je to moguće. Međutim, nekad je neophodno da se sa njima interveniše, naročito u početku bolesti. Kada je u pitanju taj preparat koji pominjete, znači on može da se primenjuje, naravno, u principu, ukoliko ga mora da se primenjuje u kontinuitetu, znači da nije dovoljan i da mora da se daju paralelni glukokortikoidi. Da li ta dogma o 3 godišnje ili 3 u kontinuitetu je tako? Eto, postoji, bez nekog velikog opravdanja, znači više od 3 može, ali u principu trebalo bi izbjegavati više od 3, jer ukoliko morate često da ih ponavljate, očigledno bolest nije dobro kontrolisana, nešto treba menjati u samom lečenju bolesti, znači u onim drugim lekovima ili eventualno priveći nekim malim dozama peronilukokortikoida. Ako on deluje samo 10 dana, 15 dana,
očigledno nije dovoljno. Hvala vam. Ja sam da vas pitam, koji je osnovni razlog što se metotreksat, mnogi pacijenti, ja kad sam u Niškoj banji, mi prvi put sam čuo da postoji intramuskularno korišćenje i ne znam koje još sa injekcijama, tako reći ne koristi u tom obliku, nego se uglavnom koristi kao tablet. Je to samo cena ili postoji još neki razlog? Pa metotreksat u parenteralnom obliku se pojavio značajno kasnije, mislim, pre 10 godina, taj za subkutanu primjenu koji je doziran baš za reumatološke bolesti. Postoji jedna varijanta onaj, što mi kažemo, hematološki metotreksat od 50 mg koji može eventualno se podeli na 2 do 3 doze. Svakako bi kod bolesnika koji ne podnose peroralnu primjenu metotreksata, parenteralna primjena imala velike prednosti. Osnovni razlog je u ceni. I što bez obzira što se parenteralni metotreksat nalazi na listi lekova pod određenim uslovima, je predviđen za prepisivanje. Nažalost, organizacija je takva da se vrlo teško nabavlja. Znači, ustanove ga teško nabavljaju, jer bez obzira što je on, da kažem, skuplji od peronalnog metotreksata značajno, ipak nema takvu cenu da bi to bila prepreka, ali jednostavno nije to još uvek zaživelo, bez obzira koliko mi kada pravimo planove za nabavku lekova, pravili planove, jednostavno on uvek nekako bude sklon. Znači njega bi trebalo da nabavljaju čak i domovi zdravlja, na osnovu toga što vi pripadate određenom domu zdravlja i što već vaš lekar vam ga daje. Ono sam preporučio. Ja bih da, ako mogu, kažem i ja nešto, pošto sam ja lekar iz doma zdravlja, a vodim udruženje, ja sam već pojavljujući se na televiziji vezano za reumatoidni artritis apelovala na slušaoce i gledaoce i ovog puta apelujem na vas, sve prisutne ovde, da zapamtite neke bitne stvari vezane za metotreksat. Prvo, da je on jeftin i vrlo efikasan u lečenju zapaljenskih artritisa i da ga ne treba izbegavati, jer doze u kojima ga mi koristimo su značajno, značajno manje nego za oboljenja krvi i drugih malignih bolesti. To je prvo. Drugo, domovi zdravlja su dužni da nabave injekcije metotreksata. Bilo za muskularno davanje ili za podkožno, subkutano, znači u mišić, u debelo meso ili podkožno. Znači, onaj podkožno što se daje zgodan, zato što je on samo injektor. Možemo sami sebi da damo, izvinjam se, kao što ljudi sami sebi daju insulin. I onda je samo potrebno da se pacijent edukuje i da preko svog izabranog lekara, a na predlog reumatologa, traži da mu prepiše na nalog metotreksat. Molim vas, podržite me u ovome. Ja sam kao predsjednik Republičke stručne komisije za primarnu zaštitu, što znači za sve domove zdravlja, to stavila u zahtev ministarstvu. Jer domovi zdravlja su dužni da nabave, ali oni izbjegavaju. Kao nema puno pacijenata, pa ti sporadični kojima treba mogu i da kupe, pa im onda isplati dom zdravlja. Ja sam recimo svojoj pacijentkinji pisala na jednom nalogu 4 metodžekta, ona ode kupi i istog dana naplati u domu zdravlja, jer je dom zdravlja dužan da to nabavi. Međutim, da ne bi bili sporadični slučajevi, svi koji koriste metotreksat, a ne mogu da ga piju u obliku tableta zbog želudačne nepodnošljivosti, ja vas molim svi da tražite da vam u domu zdravlja nabave, jer to je naše pravo. Ako svi budemo tražili, neće više biti sporadični slučajevi, nego mnogo više ljudi. Ono što je posebno, da kažem, loše, što ja vidim ovde na Institutu za reumatologiju, da ti ljudi koji primaju metotreksat u obliku injekcija dolaze ovde da ga prime na institut, pa čak i iz drugih gradova, a ne iz Beograda. Što je apsurdna situacija. Mi treba da tražimo svoja prava. Svako od nas da traži od svog izabranog lekara na osnovu
izveštaja reumatologa. Ako svi budemo tražili, on će biti normalno u domovima zdravlja. Ovo molim vas recite svima koji koriste metotreksat. Zašto naše udruženje služi? Da širimo znanje. Ja vas molim, proširite ovo što sam vam rekla. Ja imam loše iskustvo. Ja sam dobila metotreksat u obliku injekcije. Međutim, ni u Rumi, ni u Šapcu, ni u mom selu Buđanovcima ne smo da mi daju. Jer jako šteti srcu. Iako sam ga ja kupila. 20 eura sam dala za onaj jedan špric u kojem stoji metotreksat u jednoj apoteci u Šapcu. Doktor reumatolog mi je prepisao 3. Nisu hteli da mi daju, ja sam došla ovde i to primila. U domu zdravlja. U domu zdravlja Ruma, pa ja u domu zdravlja Šabac. Ja vas molim posle da mi ostavite podatke. Zato vas podržavam tim što kažete neće da daju metrotreksat. Neće. Ja molim vas da mi samo ostavite ne vaše ime i prezime, nego samo dom zdravlja u kome se to desilo. Ruma, dom zdravlja Šabac. Čekajte, Šabac je jedno, Ruma je drugo. Da, to su dva grada. Znači u oba mesta. U oba mesta. Doktori tvrde da je štetan za srce. Da je štetan za moj organizam i moje srce. Doktori, otkud vi u Šapcu i u Rumi, to ne razumijem. Ja sam u Buđanovcima. Iz Buđanovaca sam ovde se leči. A šta, nekad idete u Šabac, nekad u Rumu? Ne, da ne bi došla da injekciju ovde, išla sam s tom injekcijom da primim u Rumi u domu. U Rumi i u Šapcu. Da. Da ne dolazi u Šapcu, nisu htjeli da vam daju. Ne, ni Ruma ni Šabac. Hvala vam mnogo. Evo, ja ću da vas podržim u tome što kažete da pacijenti iznesu i treba da iznesu, i ja sam zato da kažem. Pa bolujem, pogledajte ljudi, svi smo mi... Okej, da ne širimo priču, ja ću stvar preuzeti kao predsjednik udruženja i kao lekar da rešimo to. Ali vas molim, podržite me. Ja sam bolesnik od reumatskog artritisa i mislim da sam u nekoj fazi remisije do ovih dana bila. Međutim, periodično, svaki godinu, dve ili tako, ima situacija u kojoj sa nekim prilično velikim bolom u nekom zglobu, ovog puta je to bio kuk, krene neka temperatura. Sad ja vas pitam da li je ta temperatura, da li je to reumatski artritis ili je to nešto drugo? Ta temperatura je oko 37,2 do 37,8 i tako svako popodne otprilike. I neki period, desetak dana je to bivalo. Eto to je. Pardon, reumatoidni artritis, kao što znate, ima svoj to. Znači, on se ponaša kao ona sinusoida. Kriva, bez obzira na lečenje koje se ne menja, on ima te faze spontane remisije i spontane nastanka spontanih recidiva. Sad u vašem konkretu, zato mi kontrolišemo bolesnike na 3 do 6 meseci, inače bi to bilo jedno kronično stanje, damo lekove, vidimo se šta je znamo u neke godine. Da nije bolest takva kakva je, znači koja zahteva češće. Sad, da li je ta vaša temperatura posledica reumatoidnotitisa, verovatno, jeste neke njegove aktivnosti, neke poremećene citokinske aktivnosti. Sad, da li je povezati sa tim zglobom kuka, to bi moralo neke diagnostičke metode se preduzeti. No. Ovako napamet reći je. Može. Znači, svaki recidiv artritisa ide sa poremećajem opšteg stanja, kao što znate, sa temperaturom. I to može se javiti spontano, čak i da prođe spontano desetak dana, jednom u dve, tri godine. Ali da li je baš to, znači to bi moralo da se broja. Ne znam da li vi imate onu knjigu Three to Target, brošuru, u kojoj imate jako lepe, dajte mi na onu našu. Kad govorimo o artritisu konkretno, tu imamo znači ovu brošuru koju nam je omogućila kompanija EBVI, koja kao slikovnica objašnjava situacije moguće i kako da reagujete i kako da komunicirate sa doktorima i drugim profesionalcima zdravstvenim.
A ova druga knjiga, to su izdali reumatolozi zajedno sa nama ovde u institutu. Ona malo šire objašnjava o tome. Znači, ja vas molim da shvatite. Ono što sam imamo te knjige na sajtu u elektronskoj formi. Vi morate da shvatite da 50% najmanje u vašem lečenju, u našem lečenju smo mi sami. Ne možete vi da ne znate nešto. Znači, morate da se informišete o svojoj bolesti. To ovde lepo piše. Evo vam kako da se informišete dublje od ovoga. A gde kupiti to? Molim vas, na sajtu udruženja imate u elektronskoj formi, a i mi delimo kad imamo. www.ors.rs. A evo unuci, ona može da dobije ovako. Razumete? A gospodo, da, vidite, vi nekada ni ne znate šta uzmete. Ja vas molim, nemojte da se vređate. Mi vrlo teško dolazimo do ovih brošura. Zato ih imamo u elektronskoj formi da bi bile dostupne svima. Neki ljudi uzmu i bace u zapećaj. Ja sam konkretno bila u gostima u Novom Sadu da prezentujem ovaj vodič. Je li tako bilo? Da kažem svakom pacijentu kako da ga koristi. I još negde smo isto išli. I ovde kod nas smo isto, evo ovde u ovoj sali. Pokušala sam da vam objasnim. Da nije to uzeti i staviti u ćošak, nego znati svaku stranicu i sve ovo naučiti, pa kad pitaš doktora da znaš bre šta ga pitaš, pa i da znaš šta očekuješ da ti odgovori. Znači, nemamo pravo da ne znamo o svojoj bolesti. Gospodo, razumite, molim vas, mi vam kao udruženje pomažemo. Javite se, dođite. Znači, prosto, vi znate da mi ovde imamo helpera, evo, Marija je, znači, pomoćnik pacijentu, ustani, molim te, ovde u ovoj ustanovi. I ona to već radi više od godinu dana, zahvaljujući kompaniji AbbVie i Pfizeru. Oni su nam omogućili, znači, da imamo helpera. Odnedavno, molim te, ustani, imamo još jednog helpera u Jodnoj banji u Novom Sadu. Zašto oni služe? Pa da vam pomognu. Za sve one nedoumice. Jer ne možete vi svaki čas da vučete doktora za rukav. Nema ni on vremena da toliko sa vama priča. Pa zato smo mi tu, udruženje. Da vas naučimo. I mi i reumatolozima to pričamo. Dajte, molim vas, doktori reumatolozi, upućujte pacijente na udruženje. Jer će i vama biti lakše kada ih uputite nama, jer ćemo ih mi učiti. Mi ćemo ih naučiti da učestvuju u lečenju. Učit ćemo ih da dobro komuniciraju sa vama. Vi znate da sam ja bezbroj puta za udruženju predavala komunikacija lekar-bolesnik. To su osnovne stvari. Znate, umetnost u komuniciranju je da čovek najružnije stvari ume da kaže na lep način. Znači, ja se prosto trudim da vam pomognem da dobro komuniciramo među sobom. I mi bolesnici među sobom, i sa medicinskim sestrama, sa doktorima takođe. Znači, suština dobrog lečenja je da poznajete svoju bolest, da učite o svojoj bolesti, zatim da dobro komunicirate. Pa ne kaže se u našem narodu da dobro jagnje dve ovce sisa. Molim vas, gospodo. Znači, vi što ste pitali sada za artritis, vaše pitanje je u suštini vrlo složeno. Profesor ne može ni da vam odgovori sve, jer ne zna ni čime se lečite, ni od kada se lečite, ni koliko dugo bolujete od artritisa. To su ovako stvari koje su kompleksne. Ali, ako učite i ako se obraćate svom lekaru, ako se obraćate nama, evo ovako, kada imamo predavanja, svi zajedno ćemo nešto naučiti i ono što ja molim vas, to je da ono što naučite ovde, širite. Kao što sam rekla već jednom, širite među svojim prijateljima, među svojim rođacima, među svojim komšijama, kolegama na poslu. Znači, prosto se stvarno trudimo, evo ja bih sad iskoristila
i da ovaj pozdravim našeg pravnika, aktivistu, tako da kažem, molim vas, ustanite da vas vide. Hvala. Gospodin Duško Rajković radi na Institutu za ortopedsko-hiruške bolesti na Banjici i ko se seća, nama je ovde i predavač bio, njihov direktor, profesor Zoran Baščarević. Jeste, a gospodin Rajković nam se ponudio, pošto on radi kao zaštitnik prava pacijenata na Banjici, na našem sajtu imate njegov mail gde možete da mu se obratite za savete kada su vam ugrožena prava neka ili kada imate neke nedoumice. I ja vam se stvarno ovom prilikom javno zahvaljujem na vašoj pomoći koja nam je dragocena. Imate naše kontakte pozadi. Ako vam nešto nije jasno, slobodno nas pozovite. Ali ja mogu dobro. Možete, evo kad završimo, molim vas. Nema više. Pa dobro, dve, tri što imamo, ali ćemo se dogovoriti gde ćete da ih dobijete. Da ima u elektronskoj formi. Ima u elektronskoj... Zna unuče ako ne zna baka, pa zamolim, molim vas, vidite, sviđite. Profesorka u školi, doktorka Janjić je profesor u srednjoj školi, ona zna da ne mogu naša deca i ne mogu naši unučići da se tako kruto ponašaju. Jer naša bolest je bolest naša lično i bolest naše porodice. Jedan bolestan čovek u porodici je bolestna cela porodica. Prema tome, ako vi ne baratate sa internetom, gospođo, kao što ste malo pre rekli, zamolite vašu decu, vaše unučiće. Znači, neka vam oni nađu i neka vam to odštampaju. Naravno, ako budemo imali, daćemo. I odštampaćemo ponovo. Ali nemojmo da sami sebi uskraćujemo mogućnost da nam najbliži pomognu. To su naša deca i naši unuči. Ima li još neko pitanje za profesora da ga ne zadržavam? Evo, izvolite, pozadi sam videla. Da pozdravim sve, ja sam ovde instruktor joge, ja neću da pitam ništa profesora. Ja hoću samo da pitam sve koji su prisutni i koji su bolesni, koliko od vas stvarno vežba? Ne zovem vas da dođete kod mene na jogu, niti kod mog kolege na tai chi, samo pitam. I ko ne vežba, ne krene da vežba. Znači, svi pričaju kako je jako bitno da se vežba. Vežbajte, ljudi, šta god. Ništa, samo to. Evo, ako se sećate, profesor je tokom izlaganja rekao da fizička aktivnost, funkcionalni trening, znači pokreti u zglobovima, znači pomažu da zglobovi ostanu, znači, funkcionalno sposobni, znači da ne dođe do ukočenja zgloba, do deformiteta i tako dalje. Znači, jedino kada imamo akutnu fazu ne smemo da vežbamo. U svako drugo vreme možemo. I sve više u svetu se praktično vežbom leči bol. Tako. A ako se ne može vežbom suprimirati, onda se dodaje neki analgetik, pa ako ne može analgetik, onda ide antireumatik. Ali evo, Mariju bi ja zamolila da kaže vama ono što je meni rekla, kad preskoči trening, šta se dešava? Pa dobro, sad nisam moj najbolji primer, zato što neko vreme već ne vežbam, imam neke druge probleme. Ali sam 10 godina intenzivno vežbala i mislim, meni je definitivno život drugačiji postao od kad sam počela da vežbam nego pre toga. Smanjili su se bolovi, mislim, ja sam pokretljivija, znači terapiju ja nisam menjala, samo se promenjala činjenica da vežbam. I moje stanje se značajno popravilo. Zadnjih 6 meseci ne vežbam i moje stanje ide ka dole, tako da prosto vidim da bez toga ne može da se živi, mislim, jednostavno. Jedan fizioterapeut ovde na institutu pre mnogo godina, pre nekih 20 godina mi je rekao, kad ne jedeš, onog dana kad ne jedeš možeš i da ne vežbaš. I ja sam shvatila da je to stvarno tako. Da jednostavno vežbanje mora da bude sastavni deo našeg života. E sad, kako ću ja naći načina da to uradim, to moram da vidim. Pošto konkretno konstatovana mi je hernija. Tako da to je razlog zašto sam prestala i moje stanje je definitivno lošije. Tako da
pokušajte da nađete svoj recept kako da vežbate. Bilo da je to joga, bilo da je to tai chi, bilo da je to neka, neki klub u koji idete za vežbanje ili kod kuće ili ono što naučite na, na, u zdravstvenim ustanovama. Znači samo vežbajte. Kako god, samo vežbajte. Hvala. Evo prvo, o doktorke, ovdje hoće da pitaju. Ajde, ja bih zamolila profesora Petronijevića, pošto pacijenti sa VMA koji su prebačeni na Institut za reumatologiju, na biološku terapiju, postavljaju pitanje šta je s našim kartonima, gde će biti kontrole, kontrolni pregledi, ovaj, da li se može prebacivati karton kod lekara na Institut za reumatologiju ili, ili ko ne želi ne mora, kako je to dalje organizovano. Koliko će to trajati? Da li je to sada trajno stanje? Znači, ja bih žela da imam zvanične odgovore, da ne bude da nešto ja prenosim što sam ja ovako saznala, da nam to vi sada kažete za dalje. Znači, ja ono što znam da vam kažem je sledeće. Ovaj, odlukom RFZO-a svi civilni osiguranici koji su lečeni biološkom terapijom u VMA su premešteni u drugi ustanovni institut za reumatologiju Kragujevac, koji je na taj način počeo biološku terapiju, Niška Banja i ovaj, Jodna Banja. Ovaj, iz tog razloga što jednostavno sistem zdravstvenog osiguranja u vojsci nije preduzeo korake da se terapija kupi. Dakle, RFZO je izdvajao novac za te i te bolesnike. Taj novac je išao na račun Ministarstva odbrane. I zašto se taj novac koristio, ja to ne znam da vam kažem i nisam uspio da saznam, ali jedan deo tog novca se veoma manje koristio za kupovinu biološke terapije, što svakako je nešto što nije u redu. Znači da neko izdvaja novac za jednu stvar, a da se ta stvar ne nabavi. Isti je sličan problem, koliko znam, u kliničkom centru u Vojvodini. Znači to su velike ustanove koje, nažalost, nemaju svoje račune. Ne samo da klinika za reumatologiju VMA nema svoj račun, nego ni Vojno-medicinska akademija nema svoj račun. Znači, ima ga Ministarstvo odbrane. Dakle, RFZO koji je odvojio za plate, to je leglo na račun Ministarstva odbrane. Zašto Ministarstvo odbrane i ko je tamo odgovoran da se lekovi nisu nabavili u dovoljnim količinama, to ne zna niko da vam kaže. I zašto su se koristili? Sasvim jednom odlukom RFZO-a korektorom, kako bolesnici za koje je izdvojen novac ne bi bili bez terapije, oni su premešteni u druge ustanove koje su manje i koje mogu da, koje raspolažu svojim računom i koje na taj način mogu putem tendera da nabave lekove za koje dobiju novac. Trenutno svako rešenje RFZO-a, kao što znate, važi 6 meseci. Prema tome, svi bolesnici koji su premešteni u druge ustanove, premešteni su na 6 meseci. Da li će to biti i duže od 6 meseci, opet ne znam ko može da vam da odgovor. Možda mi isto radi. Pa, možda to za čak da... Šta je sa kontrolama? Definično. Kontrole mogu da se obavljaju, znači, na Vojno-medicinskoj akademiji bez ikakvih problema. Jer mi dalje pišemo predloge za obnovu vaše biološke terapije. Znači, vama što, je, što ste premešteni na Institut za reumatologiju, mi smo pisali predloge za obnovu biološke terapije, tako će biti u budući. Znači, mi ne prekidamo ni direktan, ni indirektan kontakt sa vama. To je samo jednostavno. Jedno rešenje je RFZO-a koje je u suštini pošteno prema pacijentima, vrlo nepošteno prema pacijentima sa druge strane i nepošteno prema nama. Jer mi želimo da zadržamo kontakt sa vama. Jer znate, kad nekog lečite 20 godina i znate svaku pojedinost njegove bolesti i uložite toliki trud da on dođe do moderne terapije, da mu bude bolje i onda vam se ne, jednostavno ne dozvoli da se dalje bavite tim bolestima. Pa evo, moram priznati, moram da se umešam. Da ću ja najverovatnije napisati neki tekst da za novine. I evo, razmišljam da ću da pojem na Radio Beogradu, jer mi se taj, mislim, Radio Beograd mi se najviše sviđa jedan. Gde ću ovo što je profesor sada, ja to znam, ne sada što ste vi rekli, ja to znam kao član Republičke stručne komisije. Tako da ću ja to, znači, na osnovu tog iskustva iz komisije. Znači,
meni u RFZO-u mnogo što smeta. Ali u ovoj trenutnoj situaciji o kojoj je profesor pričao, pokazali su se vrlo korektni i ekspeditivni. Da. I zato moramo da im kažemo hvala. Da. Ali isto tako moramo da zaštitimo doktore i profesore sa VMA. Tačno, koje u stvari vojska dovela u situaciju da moramo da sklonimo pacijenta od njih. Da. Molim vas, to nema smisla. Znači, evo, ko će Marija neki? Ja sam prije jedne 3-4 godine, ja se lečim na VMA, i pre 3-4 godine sam bitku vodila sa mojom lekarkom opšte prakse koja nije htjela mi piše uput. Znači, pokušavala je da me nagovori da pređem na institut za reumatologiju i zašto ja hoću na VMA i tako dalje. Prosto moje pitanje je, li se tu nešto menja, znači obzirom na ovu situaciju, da, jel sada sam opet čula da lekari opšte prakse teško daju uput, neće da daju uput za VMA i tako dalje. Šta se tu dešava? Znači, za one koji se nije leče biološkom terapijom. Moram da stanem ovde da kažem, to nije tačno. Nije tačno. Znate u čemu je problem? Opet je problem u vojsci. Vojska se nije integrisala u integrisani informacioni sistem Srbije i ja ne mogu lično da zakažem mom pacijentu kod profesora na VMA, ali mogu kod profesora Damjanova. Znači, opet nije problem u lekaru. Prije 4 godine nije postao IZIS. Znači, kada sam ja imala problem. Onda si imala pogrešnog doktora. Sve je, samo da vam kažem, Pantarej, sve teče, sve se menja. I nema ljutnje. Ako sam nezadovoljna kako me leči Mika, ja ću da pređem kod Laze, ili Žike, ili kod Mire. Ali, prvo preuzmite odgovornost na sebe. Znači, prvo shvatite, 50% je naše kada se lečimo. 25% je do doktora, a 25% do leka. Ugrubo rečeno. Prema tome, svako treba da preuzme odgovornost. I ako vam ne odgovara izabrani lekar, promenite ga. Ako vam ne odgovara reumatolog, također ga promenite. Molim vas, gospodo, zakon nam daje pravo da izaberemo lekara. I tu nema pardona, uopšte, stvarno. Dobro, kako se reši sad ova situacija? Vi ne možete da zakažete ime? Ne, ja pišem uput za VMA. Pišem ručno. Samo da odgovorim, znači ništa se nije promenilo. Znači VMA radi sa civilnim osiguranicima normalno. I nema nikakve prepreke i zabrane da se uput izda. Dakle, ako se uput izda, to je problem vašeg izabranog lekara. Znači, jer on nema nikakvu zabranu. Što se tiče zakazivanja, znači, ono što stoji to je da pacijent mora sam da zakaže. Izlaz ne postoji, jer nije dozvoljeno iz, kažu Ministarstvo odbrane, bezbednosnih razloga da se u vojnu ustanovu ulazi softverima drugim. To nije nešto što sam ja, što nisam izmislio, ja vam samo kažem ovo i kakve stvari stoje. I za sada neće. Ali to ne sputava lekara da napiše klasičan papirni plavi upis. Nažalost, pacijent mora sam da zakaže telefon. Pa dobro, mogu ja jedno iskustvo da kažem. Izvolite. Neminovno mimo ove priče. Tata je operisao grudi i morao je, izvinjam se, da ide na kontrolu da radi ultrazvuk. Doktor u Nišu, njegov koji je izabrani lekar opšte prakse, mu je rekao u kliničkom centru nećeš tići za jedno 2 meseca da uradiš taj ultrazvuk bubrega. Ajmo ovako, evo ti uput, idi u vojnu bolnicu, uradi. On je otišao, uzeo je uput, javio se tamo, sestra je pogledala, kaže, gospodine, može ovo odmah da se uradi, mi nemamo nikoga. On je rekao, u redu, nema problema, i ušao je. To je samo dobra volja, znači, lekara opšte prakse, što se ja slažem sa doktorkom Mirom, jer ja kad odem kod svog lekara opšte prakse, ja kažem, imam taj problem, treba mi to i to. Ona je meni okej, znači, morate da kažete konkretno zašta vam treba i da znate, da uspostavite komunikaciju sa vašim lekarom opšte prakse, da on bi mogao dalje da vas uputi kako treba, iskreno. Ako nema razumevanja? Ako nema razumevanja, znači, promenite lekara opšte prakse. Izvolite, Nikice. Pošto se nas dvojice znamo lišno i voliš se pacijent MR, sada se trebno prebače na kliničkom centru Kragujevac, radi biološke terapije. Sada se čuje što mi je drago, na primjer, da
dalju kontrolu može da se vrši vodeći kontrol na vreme ako svog izabranog lekara, to je izabranog reumatologa. Sada samo na koji način, kako objasniti doktoru, pošto vi kažete da preko ZIS-a ne mogu lekari da zakazuju. Kako objasniti izabranom lekaru, znači da vam je potrebna neka kontrola, a da u jednom, znači na vedom, otpustnoj listi, znači da stoji period zakazivanja. Znači za mjesec dana, dva ili tri ili šest mjeseci. To je problem. Nije problem uopšte. Vama reumatolog, da? Evo, konkretno profesor, da? Napiše izveštaj kada ste otišli kod njega na kontrolni pregled i kaže kontrola za tri mjeseca ili kontrola za šest mjeseci. Ne, ali pošto je već zadnjih pet godina kontra sam na biološkoj, znači javljam na dnevnoj bolnici. Dobijamo ono otpustno istujući sa funkcijom diagnostike, to je sa dnevne bolnice. Znači, po potrebi, znači, doći, znači, podizaju biološke terapije sa laboratorijom ili ostalim, ali nikad ne piše, znači, taj kontrolni predmet. Realno to. Evo čemu se radi. Dakle, rato profesor mnogo bolje znači. Otpustno pismo, gospodinov, u otpustnom pismu, on je do sada primao jednomesečnu biološku terapiju na Vojno-medicinskoj akademiji. I tu mu je uvijek pisalo kada dolazi sljedeći put. Pošto je sada došlo do tog prebacivanja, to što je pisalo kada dolazi sljedeći put, više ne važi, to je prošlo, a on se nije pojavio zato što nije bilo terapije i on sad, hvala Bogu, prima terapiju u kliničkom centru u Kragujevcu, inače je iz Kragujevca. Iz Despotovca, dobro, ali mu je relativno bliže. Ali sada jednostavno njegov lekar se pita što bi njemu on sada upao za VMA, upravo to, kada se on leči u Kragujevcu. A nigde u onoj zadnjoj otpusnoj pismi gdje se nije još znalo da će on preći na lečenje u Kragujevac, ne piše da on dođe na kontrolu. Možda mu ako je primio terapiju u oktobru, piše dođe u kontrolu u novembru, sad je januar. Pa onda eto, može da zamoli... Ali može opet upravo to, znači da mu njegov lekar opšte prakse da uput. Ali neće za dve klinike. Da vam kažem, jedno je bolnički uput za primanje terapije, a drugo je ambulantni za kontrolu kod reumatologa. To su dve stvari. Znači, on traži, znači, uput za kontrolu kod reumatologa ambulantni, a bolnički uzima mesečno za terapiju za Kragujevac. Na osnovu istotnije, ali vi ga išaljete na komisiju, na ovu konziliju. Jer vi idete na konziliju ponovo na VMA i na pregled također kod profesora. Profesor vas kontroliše, profesor vas šalje na konziljum kad prođe šest mjeseci i dobijate, znači, lekove preko VMA, samo tehnički primate u Kragujevcu i treba vam bolnički uput, samo bolnički uput za Kragujevac. Mogu li pitanje onda, pošto nama recimo sleduje za šest mjeseci da idemo na konziljum, mi onda bi trebalo da od naših doktora tražimo obaveznu uput za, recimo, za VMA za kod vas, kontrolni, da bi vi nas mogli uputiti na konzilijum. Jer mi smo automatski tamo dolazili jednomesečno, mi smo se prijavljivali na konzilijum, vi ste automatski to pisali i radili. Znači da bi mi sad morali ranije, negde 2-3 mjeseca, da uzemo uput da zakažemo pregled kod vas, da bi vi mogli da nas upišete na komisiju. Pa to će se još, pošto još nije se došlo u tu fazu. Jesi na šest mjeseci čekati. U decembru su bili prvi konziliumi, ili tako, koji su upućivali u druge ustane. Tako da nam će to treba očekivati u maju, najranije da se za određenu grupu bolesnika... Pa šta da radimo, da uzmemo uput za vas za maj? Pa to će konziliju mrtvo za ovo odlučiti da li ćete se trajno vratiti kod nas, da li ćete normalizovati s nadevnim lekovima, da li ćemo mi pisati produženje ili će produženje pisati sada ova druga ustanova, ali koliko ja znam, mi ćemo pisati. Ali bit ćete vjerovatno protiv vremena obavešteni. Ali vrlo je komplikovano, jer kažem vam da lekari i opšte prakse su isto zbunjeni i mi moramo, na primjer, kada odemo sad da zakažemo pregled, sad moramo dolaziti kod vas da biste napisali uput za komisiju, što je bilo ranije automatski, jedno mjesečno ideš na biološku, pišu ti lekari uput, ali nama treba, kad odemo na VMA na šalter, po 3-6 mjeseci se zakazuje za doktora, znači mi moramo na vrijeme da zakažemo taj kontrolni pregled pre nego što odemo na komisiju. Ako sam ja u oktobru imala komisiju, prešla kod vas u decembru, meni sledi u aprilu, valjda u aprilu da dođem, ja sad već moram da zakazujem pregled kod vas da bi išao na komisiju u aprilu. I to su vrlo komplikovane stvari, ja vas molim
da mi nekako to saznamo, da predamo lekarima opšte prakse da bi mogli doći do vas. Pa evo, sad isto sa članovima Republičke komisije RFZO, znači znaćemo ko piše produženje. Ukoliko se desi da mi pišemo produženje, svi ćete biti, mi imamo sve vaše telefone, svi ćete biti obavešteni. E pa to je najbolje, da nas obavestite pa da nekako tako sad uvažite. Ja mislim da bi trebali da prekinemo dalju diskusiju, zato što prvo profesor se zadržao više nego što je planirao, drugo mi imamo dalje vezano za našu skupštinu da završimo neke još poslove. Pa bih se ja ovako u ime svih vas i lično svoje ime profesoru zahvalila. Bilo je zaista zadovoljstvo slušati vas i imati vas. Zahvalim se još jednom na pozivu. Nadam se da ćemo sljedeće godine moći da pričamo o nekim stvarima kojima mi možemo da odlučimo. Da ćemo. Mi hoćemo da vam se pohvalimo. Marija je izradila godišnji izveštaj. Šta smo mi to uradili prošle godine? Desetogodišnju ćemo veriti na dan kada je formirano udruženje. Znači, to će biti 9. oktobar. Za tu priliku ćemo štampati 10. godišnju. A ovo bih htjela da odnosite na VBA da pokažete kolegama. Hvala vam mnogo. I naravno želim vam dalje uspješan rad. Da vas zamolimo za vaš komentar aktivnosti koje je sprovedeno, opšte rad udruženja obolih od reumatskih bolesti. Pa evo, danas sam kao predsjednik udruženja reumatologa Srbije prisustvovao godišnjoj skupštini udruženja obolelih od reumatskih bolesti. Kao što ste imali priliku da čujete, to udruženje postoji 10 godina. Koji su njegovi ciljevi? Njegovi su ciljevi da edukuje bolesnike, da povezuje bolesnike sa reumatskim bolestima kako bi oni saznali što više o samim oboljenjima, kako bi pomagali jednim drugim i informisali se na pravi način. Pored toga i sama konekcija, znači udruženje obolelih od reumatskih bolesti i udruženje reumatologa su u bliskoj vezi, mi održavamo već godinama i zajedničke kongrese, tako da gde god se održava, kažem, ove godine bi trebalo bude u Kragujevcu, prošle godine je bio na Kopaoniku, u pretprošle na Zlatiboru, tako da smo zajedno tamo smešteni, razgovaramo i imamo zajedničke ovakve često skupove i predavanje. Udruženje obolelih od reumatskih bolesti je jedno veoma ozbiljno udruženje koje je odlično vođeno, dobro organizovano, ima prelep i veoma informativan sajt na kome možete da saznate razne stvari o reumatskim bolestima, da se raspitate i dobite pravi odgovor i od lekara i od članova udruženja. Zatim imaju često publikacije u pisanoj formi, kao što ste imali prilike da vidite, koje potpomažu druge ustanove i koji pišu i lekari i pacijenti, kako bi ne bi pacijenti tragali za nekim rešenjima po internetu, po televiziji, po ne znam kakvim izvorima, nego po onim pravim izvorima. Hvala mi, evo jedno pitanje, pomenuli ste vi u izlaganju psihološki moment kako se prenosi na samo zdravlje. Kakva su vaša iskustva? Koliko je važno da osoba ima mentalnu higijenu, da smanji nivo stresa ili već svi faktori koji utiču u tom psihološkom životu na bolest? Pa znate kako, većina reumatskih bolesti su imunološki posredovana. Tako da to su oboljenja za koje je stres poguban. Na koji način, tako da jednostavno loše psihološko stanje bolesnika će se odraditi i na njegovo fizičko stanje, ma kakvo mi lekove njemu davali. Tako da je upravo ta edukacija pacijenta, teško izbeći stres u današnje vreme, bez obzira da li u pitanju stresa u porodici, na poslu, u okruženju, u mestu stanovanja i tako dalje. Ali, recimo, još jedna dobra stvar udruženje, kao što ste čuli, ima svog psihologa, ima svog pravnika koji se bavi o pravima pacijenata, ima svoje instruktore, recimo, joge, pilatesa, tai chi i tako dalje,
koji omogućavaju tim, pomažu tim pacijentima da čak i takozvane pacijente helpere koji su zaduženi za pomoć pacijentima i koji imaju zadatak da smanje, da kažem, pritisak na samom bolesniku u državi gde nije baš sve uvek organizovano kako treba, kako bi pacijentu bilo što lakše da dopre do lekara, da nađe pravi pravac, da kažem, pravi smer u svom lečenju. Imate li vi iskustvo u vašoj praksi da neko promenio svoje životne navike, nivo stresa u svakodnevnom životu i da se to odrazilo na njegovo stanje kad govorimo o bolestima koje vi lečite? Kako da ne, bilo je takvih slučajeva mnogo, na razne načine su se rešavali. Mi čak nekad, znate, i ne znamo. Postoje čak oboljenja koje se u osnovu imaju neki, da kažem, ne mentalni poremećaj u smislu psihijatrijskog oboljenja, ali neku mentalnu podlogu imaju, psihološku, koja se reperkutuje, znači ima za posledicu bolove ili fizičko stanje itd. I često se dešava da mi to i slučajno otkrijemo, znači tačno sa svakim pacijentom bi trebalo razgovarati, znate, ali nekad naiđete na barijeru, nekad pacijent, možda lekar nema vremena, nekad nije zainteresovan za privatne stvari bolesnika, nekad jednostavno pacijent nije zainteresovan da svoje lične i privatne detalje intimno iznosi pred lekarom i tako dalje. Ali svakako ta mentalna komponenta, znači jačanje psihologije u ovim uslovima je od velike važnosti. Koliko je iskorišćeno to polje u tom smislu prevencije boljih rezultate kod samog lečenja, koliko se tu može više uraditi u odnosu na ono što je realnost? Pa nije iskorišćeno, tu može mnogo više da se uradi. Znači, ja sam imao prilike da pošaljem bolesnika iz recimo Njujorka koji je došao u Beograd, u Srbiju, naš čovjek koji živi u Njujorku godinama i koji se razboleo od reumatološke bolesti i se vraćao se u Njujork. I ja sam na internetu našao društvo, znači nekoliko u Njujorku, nekoliko ogranaka udruženja obolelih od te bolesti. On se njima obratio i to je dobio apsolutnu podršku i psihološku i tako dalje. Znači, to bi takođe moglo da se uradi u našoj zemlji. Znate, ali ne kažem ja da sve u novcu, ali neko treba to da finansira, da organizuje i tako dalje. Znači, susrećemo se s onim problemima koji postoje u svakodnevnom životu. Koliko do pojedinca, neki vaši pacijenti su promenili bez obzira na okruženje koje pomenete? Uvek ono što je i pomenuto na sastanku obolelih od reumatske bolesti, 50% pacijent čini sam za sebe. Hvala vam, ste probili sve termine, interesovanje bilo veliko i hvala vam zato što ste imali vremena i za nas, uspešno u daljem toku. Hvala vam. Aktivnosti. Kažite nam vaše utiske vezano za skupštinu. Pa ja sam veoma zadovoljna. Prvo, došli su nam pacijenti iz svih naših podružnica, znači i to po 10 do 15 iz Kragujevca, iz Niša, iz Novog Sada, nešto manje iz Užica, dvoje, troje, ali ipak su bili tu. Mislim da smo imali zadovoljstvo da čujemo predavanje profesora Petronijevića koje je zaista korisno za sve nas. Zatim, imali smo prilike i da vidimo šta smo prošle godine uradili i zaista mnogo toga smo uradili tek kada čovek to stavi na papir i kada vidi kroz šta smo sve prošli i koliko je to različitih aktivnosti kako u zemlji tako i u inostranstvu. I ono što mene najviše pleni to je da ima puno mladih koje smo uključili i trudimo se da idu što više mladi van zemlje da vide kako se to radi u Evropi i da ta nova saznanja donose nama u Srbiju. Zatim organizovali smo znači kongres kod nas, što nijedno udruženje u Srbiji ne radi, znači jedino udruženje obolelih od reumatskih bolesti, već 4 godine zajedno sa reumatolozima pravi kongres ravnopravno i tu su sesije koje su posvećene samo pacijentima u 2 dana.
pri čemu su dva predavanja uvek zajednička, gde smo svi zajedno, reumatolozi i pacijenti, trudimo se da se upoznamo, da se družimo, da razumemo jedni druge i to je isto važan element u lečenju, pogotovo kad se radi o bolestima od kojih mi bolujemo, to su hronične, drugim rečima doživotne bolesti i nije lako živeti sa tim saznanjem, ali naravno ako imamo razumevanje porodice, ako imamo razumevanje doktora i medicinskih sestara, svi lakše prolazimo kroz tu patnju i život mora da teče dalje. Pitaćemo sada, ste akcentirali upravo da pojedinac uzme više mogućnosti da uživa u životu, da se više angažuje. Šta biste rekli tu ljudima? Pa, znate, mi apelujemo na svakog našeg člana udruženja da shvati da uspeh lečenja zavisi od njega samog. Znači, najmanje 50% uspešnosti lečenja zavisi od samog pacijenta. I zato se mi kao udruženje trudimo da edukujemo pacijente o bolesti, zatim da ga edukujemo o zdravim stilovima života, jer je poznato da ishrana može jako da pogorša stanje kod reumatskih bolesnika i da pojača bolove, zatim da utičemo njih da ne puše cigarete, da ne koriste neodmereno alkohol, znači da dobro komuniciraju sa doktorima i ostalim zdravstvenim profesionalcima, zato što ta dobra komunikacija uvek je korisna za pacijenta i naša predavanja često imaju tu temu komunikacije. Prosto veština je da čovek i neke ozbiljne poruke pošalje na jedan lep način, da ne vređa niko nikoga, a da se dođe do očekivanog efekta. Tako da sva ta naša predavanja su osnovu stvari postojanja udruženja. A naročito smo akcenat bacili na radionice, jer radionice se razlikuju od predavanja po tome što je edukacija interaktivna. Znači, to nemamo samo predavanje, već znači, pacijenti predavač komuniciraju i pacijenti među sobom komuniciraju. Tako da su te radionice veoma korisne i ja sam isto išla u te radionice, čak sam jednu i ponavljala o samopomoći, jer je pravilo da mora da se svih šest segmenata prođe da bi mogli da kažemo da smo to završili. I ja kako nisam mogla tom prvom prilikom, ja sam u drugom cugu to završila. Zašto mi je ova ta edukacija o samopomoći bila važna? Pa zato što u toj grupi u kojoj sam ja bila, ja sam bila jedini doktor. Svi su drugi bili neke druge profesije i bilo je uglavnom mlađih od mene. Ja sam možda bila druga, samo je jedna pacijentkinja bila starija od mene. I znate, svako od nas misli na svoj način. I vrlo je važno da mi čujemo jedni druge šta ko misli i da utičemo jedni na druge, jer uglavnom pacijenti vole da prenose jedni drugima neka iskustva i neka saznanja. I onda je dobro da te radionice posluže da mi naučimo da to što prenosimo drugima bude tačno i korisno. E, to je znači suština naše edukacije. Tako da u tom smislu mi smo stvarno vrlo zadovoljni. Drugo, mi kroz te radionice se i družimo. Vrlo je važna ta psihološka podrška pacijentima, jer ove naše zapaljenske bolesti, reumatske, u osnovi su psihosomatske. I vrlo je važno shvatiti činjenicu da ono kako živimo, kako mislimo ili kako je govorio otac Tadej, kakve su ti misli, takav ti je život. A vi to jako dobro znate. Ja vam se zahvaljujem ovom prilikom na CD-ovima koje ste mi dali za oca Tadeja. Praktično, znači, videli ste na današnjem našem skupu, mi smo svi vrlo raspoloženi. Mi širimo pozitivnu energiju, pozitivne misli, širimo ideju da je važno da se bavimo fizičkom aktivnošću, da se bol najbolje može kupirati vežbama, a isto tako zagovaramo da hrana utiče na bol. Opšte poznata činjenica je da oboleli od reumatskih bolesti ne trebaju puno da jedu meso. Ne treba da jedu ni mleko, ni mlečne proizvode. Delo je čudno, ali verujte, ne treba. Zatim ne treba da jedu žito. Žitarice koje odgovaraju nama su kukuruz,
zatim pirinač i helda. Znači, te tri vrste. Zatim, koštunjavo voće. To jako pogoduje našem stanju, a ukoliko jedemo, recimo, crveno obojeno voće i povrće, to nije dobro za naše zdravlje, bolovi se pojačavaju, naročito slatko ne treba da jedemo. Znači, u fazi bolova slatkiše apsolutno ne treba jesti. Doktorka, neistepno su teme s vama, jer vi nesebično radite i... Ali znamo da ste zaista umorni, znamo da je mnogo toga i to smo i dogovorili. Hvala vam zato što ste imali vremena da svi ovo ljudi pogledaju. Samo ću vas na kraju pitati, ono vezano za pojedinca. Da vi niste odlučili da krenete ovim putem i da date sebi, da uđete u svoju dobru energiju i da je podržite, na kraju vi ste osnivač. Koliko bi, dajte vi sad onako ocenu kao lekar, koliko bi vama posto bili naporniji bolovi nego što jesu sad u vašem iskustvu? Pa ja verujem bar 50% da bi bili jači. Jer ja jednostavno sam okupirana svim ovim obavezama i osjećam izvanredno zadovoljstvo kad pomognem ljudima. Znači, tako ljudi posle neke pomoći koje ja njima učinim, meni se zahvaljuju. Ja kažem, pa nemojte mi se toliko zahvaljivati, jer ja sam samim tim što sam prihvatila da vodim ovo udruženje, prihvatila i da pomažem ljudima koliko je u mojoj moći. A mislim da često mogu i želim. Pogotovo što sam lekar po struci, drugo komuniciram sa mnogim reumatolozima koji su uvek voljni da mi pomognu, samo treba naći pravi način i pravu meru pa tražiti pomoć na pravi način. Hvala što ste meni pomogli u mojim situacijama, a poruka svima, svi možemo da pomožemo i svima će nam biti bolje. Pa čovek se oslanja na čoveka, a drvo na drvo. Hvala vam mnogo. Super, hvala. Ja moram ovako da zahvalim, samo dajte. Hvala mnogo.